Narodni poslanik u prošlom sazivu parlamenta Srbije, Srđan Nogo. Gospodine Nogo, najpre, šta se malo pre dogodilo na ogradi gde ste i vi bili? Mi smo saznali da je neko boden nožem. Prvo bih htio da kažem, nisu protesti od pre 3 dana. Ja sam ovde u protestima od 20. juna i ovde se veliki broj građana okupljao od 20. juna, a pre 3 dana je došlo do eksplozije narodnog nezadovoljstva i do masovnog okupljanja građana. Što se tiče ovog samog incidenta, malo pre nego što je ta ograda pala, već je bio jedan incident valjda sa tom osobom koja je nekoga ubola nožem. Da li je to neki provokator, šta je, zaista nisam bio prisutan, ne znam, samo sam vidio kasnije povređeno to lice i kad se to lice oterano, kad se ponovo vratilo, građani su skočili na njega i prebacili su ga preko ograde i policija ga je odvela. Umeđu vremenu druga osoba koja je odneta gore je čovjek koji je povređen. Tako je, čovjek koji ima 2 ubodne rane u predelu noge, jer sam video kad su ga previjali ovde građani, odmah su mu zaustavili krvarenje i u tom komešanju dok je taj čovjek prebacivan preko ograde da ga policija pokupi, pala je ta ograda i došlo je do tih podizanja tenzija. To je, znači, kako se desilo. Dakle, vi kažete da je reč o provokatoru. Ko mogu biti ti provokatori? Evo, jedan topovski udar. Sa mesta gde su vaše pristalice dolazi taj topovski udar. Dakle, neko dođe ili kako? Samo polako. Prvo bih hteo da kažem da N1 je bio nekorektan, naročito juče kada je govorio da ja koji sam stajao ovde sve vreme, da ja i moje pristalice se tučemo sa nekim u parku, odavde se nisam pomerao. Drugo, niste ranije me nikad pozvali za bilo kakvu izjavu, jedini sam prijavio skupove, prijavio šta želim da uradim državnim organima još od 9. juna i ovde sam od 20. evo prvi put pričam za N1. To zaista nije profesionalno izveštavanje, to moram da vam kažem. Mi smo rekli da je komešanje počelo ovde u delu gde ste vi, gde su okupljene vaše pristalice. Ja sam ovde bio, komešanje je bilo skroz na drugom kraju. Odmah da se razumem, ovde je bilo potpuno mirno. Znaju ljudi, ja sam ovde svaki dan, tako da što se tiče tih komešanja, evo možete sami, najbolje bi bilo umesto mene, odete i pitate te ljude, da oni kažu zašto su ovde. Ovde je suština, treba biti strpljiv, dovoljan veliki broj koji će izvršiti pritisak da se ostvare zahtevi. Međutim, nismo svi mi istog temperamenta. Imate decu koja ne žele da motaju kablove za 200 evra, koji gledaju svoje roditelje, kojima je sistem i 8 godina Aleksandra Vučića, ali mnogo duže i prethodne vlasti upropastio živote. I ti ljudi su gnevni i nemaju isti prag trpljenja i tolerancije. Pogotovo zato što je prvo veče sukob inicirala policija upotrebivši masovno suzavac protiv naroda. I zato nemamo svi isti prag tolerancije, ne možemo ih nazivati huliganima i a priori napadati jer je takođe i to narod, kao što smo svi mi. Možda smo vi i ja mirnijeg temperamenta, ali i ove srčane momke ne možemo nazivati huliganima. Šta se onda dogodilo u utorak uveče? Jesu to srčani momci ti koji su upali u Dom Narodne skupštine? Ja, pošto sam sutra pozvan, znači od strane tužilaštva i policije da dam iskaz, s obzirom da je protiv mene podneta krivična prijava, ja mogu samo da poručim da to već utorak sam jedini ja ušao u Skupštinu, niko drugi osim mene, jedini ja sam bio u sukobima, tako da puste sve te ljude i obustavljaju postupak. Ja bih hteo da kažem da sam ja 9. juna predao zvanične zahteve državnim organima, s obzirom da smo od 3. juna ostali bez Skupštine i bez vlade. I da je u Srbiji bezvlašće i anarhija i da ova vlast totalno propastila i državu i institucije i otima nam naše živote. 21. juna su održani nezakoniti izbori koji nemaju nikakav legitimitet jer je manje 25% građana učestvovalo. Ne, organizovao sam, molim vas. Organizovao sam izbore. Znači 20. juna. I plan je da 250 ljudi, koji može evo sad ovaj narod da izabere, bilo kojih 250 ljudi, uđe i održi skupštinu. Znači ovde je jako bitno što moramo istaći, ovi protesti moraju da imaju zahteve. Znači ovi protesti moraju da imaju zahteve jer samo okupljanje po sebi ne može da bude ako se nismo skupili oko nekih zahteva i zajedničkog cilja. Ste ušli u skupštinu i kako ste očekivali da će policija reagovati? Molim vas, pustite me da završim. Znači, pustite moj ulazak u skupštinu, to neka me pita tužilaštvo sutra. Znači, to neka me pita sutra tužilaštvo. Niko nije ušao sem mene. Evo ja vam kažem, ja sam jedini ušao u skupštinu. Niko drugi nije ušao u skupštinu. I ja zahtevam da se puste svi ti ljudi i da se obustave postupci protiv ljudi koje policija maltretira i državni organi narednih 48 sati. Niste jedini ni ušao. Loše ste videli, ja sam jedini ušao. Znači, ja sam jedini odgovoran, neka mene gone, neka se sa mnom bave, ali neka ostave sve te ostale ljude. Ja verujem da će vas
tužilac to pitati. Odlično, ja ću to tužiocu da kažem. Pitamo vas i šta je sporno? Kako se zove ova zgrada? Samo mi recite kako se zove ova zgrada. Narodna skupština. To je jedina državna institucija koja u sebi nosi naziv narodna. A jeste izabrani? I zar ne bi ti građani trebali da mogu da uđu u svoj dom? Nama je oteta država. Ovde je stalno zamena teza. Nama je oteta država, otimaju se naši životi. Mi sad treba da ćutimo da je jedan bolesnik i psihopata uništava nam 8 godina živote i sad treba da se pravimo i da ga puštamo da nam uništava još koliko godina živote. Šta se dobija time? Evo, ja bih inače šta je rekao čovjek, pošto me je nazvao da sam ja najružnije lice Srbije i da će on da skupi 200.000 svojih pristalica. Evo, Aleksandre Vučić, odmah da ti kažem, ako skupiš 200.000, ja se sam obesim na Terazijama, a ako ne skupiš, obesi se ti. On ne može da skupi ni 20.000 ljudi, jer niko nije više za Aleksandra Vučića. To je jedan zmaj od papira koji ostaje samo zahvaljujući medijima. Ova država nema institucije, nema organe, nema ništa. Vučić postoji samo za medijima. Sve je na papiru. Glasovi su mu na papiru, podrška mu je na papiru, institucije na papiru i sve to opšte je zahvaljujući medijima. I svi mediji, i RTS, i Pink, Informer, ali i oni poput N1, Nove S i Danasa rade na očuvanju jednog ovog sistema. N1 ga samo usmerava u određenom pravcu, jer je svima isti gazda. George Soros je svima isti gazda. Mi moramo da razvlastimo, želimo konačno da uvedemo odgovornost. Za 30 godina ni jedan političar, ni jedan javni funkcioner i službenik nije odgovarao ovome narodu. Znači, Aleksandar Vučić upravo tvrdi da i vi... sam isključivo ja sam sebi. Znači, mogu da me pljuju i blate, naručene napadi i kampanje i od strane režima i od strane državnih službi. Znači, umesto BIA i policija da se bave svojim poslom, oni se bave blaćenjem Srđana Noga. Mogu i opozicija. Svima smeta izjava. Zato je problem Srđan Nogo. Nikad nisam bio na vlasti. Nikad nisam zloupotrebio javne resurse. Nema mrlju u životu. I izjava. Ma izjava, gospodine, i odgovornost. Kakav provala u Narodnu skupštinu? Nama je neko oteo živote, vi to razumete. Mi želimo naše živote nazad, mi želimo da sredimo ovu kuću. Šta je sporno za sve političare da se uvede izjava, da svi javni funkcioneri i svi političari garantuju, opišu pod punom moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornošću šta su obećali narodu i da se drže toga. Čim prekrše, automatski krivično delo robija. 30 godina niko nije odgovarao. Čega se oni plaše? Zato ja smetam. Ovde su ljudi zbog ideje. Znači, svima je dovde svakog političara. Ja samo sam artikulisao zahteve naroda i zato tražim tu obaveznu izjavu garancije. Narodu svi traže da se obaveže. Ajde neko da se obaveže ovome narodu nekad jedno. Gospodine Nogo, hvala vam na razgovoru. Bravo! Bravo! Bravo!